život vrhunskog sportiste se mnogima ne bi dopao. Potrebno je naći balans u životu, u sportu, u kajaku. U kajaku si sam, priroda i ti. I to mi daje posebnu snagu. Možda je to ljubav prema Dunavu na kom sam odrasla. Neka ljubav je sigurno ono što sve nas sportiste gura napred. Ja sam Milica Starović i ovo je moj put do Tokija. Pridruži mi se na njemu.